Princeza Kate Middleton se u javnosti nije pojavila puna dva meseca. Iako je palata pozitivno izveštavala o Kate Middleton za medije, ipak ljudi ništa ne veruju i pitaju se gde je Kate, šta se dešava sa njom, sa njenim zdravljem i o čemu se ovde radi. Neke stvari i neki detalji o Kate-inoj operaciji se prosto ne podudaraju. Određene teorije zavere koje okružuju njenu zdravstvenu krizu su posebno sada aktuelne u medijima. I uprkos izveštajima da je Kate otpuštena iz bolnice 29. januara 2024. godine nakon operacije abdomena, ona još uvek nije viđena nigde. Dok je palata najavila da će Kate ostati van očiju javnosti do posle Uskrsa, njeno dugo odsustvo je podstaklo spekulacije. Prema nekima, Kate bi mogla da bude i u komi, što označava jednu od najekstremnijih teorija o njenom odsustvu. To tvrdi španska novinarka Konča, koja je pokrenula tu glasinu tvrdeći u svojoj španskoj TV emisiji da je Kate-ina zdravstvena kriza bila mnogo veća nego što je javno objavljeno. Lekari su morali da donesu drastične odluke u tom trenutku zbog komplikacija koje su nastale. Odluka je bila da se Kate stavi u indukovanu komu, rekla je Konča Kaleja u španskim medijima, tvrdeći da je Kate bila potrebna intubacija da bi joj spasla život. Uprkos tome što je palata demantovala oštro ove navode o komi, ova novinarka nije odustala. Ona je nastavila da insistira da je ono što je rekla potpuno istina i tvrdila je da je njen izvor iz palate pouzdan. Zanimljivo je da je princ William iznenada odustao od prisustvovanja komemoraciji pokojnom bivšem grčkom kralju Konstantinu 27. februara, a palata je navela da ima neke lične probleme. Kraljevski izvor u razgovoru za CNN pojasnio je da to pitanje nije vezano za zdravlje kralja Charlesa, izazivajući još više sumnje što se tiče Kate-inog oporavka i zdravstvene krize. Osim toga, ono što se sada pojavilo u medijima kao mogući razlog jeste pa možda njen problem sa ishranom. Kate je uvek bila mršavija, što je tokom godina dovelo do nagađanja da ona ima poremećaj ishrane. Usred njenog dugotrajnog oporavka nakon operacije abdomena, neki su ubeđeni da je Kate odsutna zbog borbe sa bulimijom. U oktobru 2023. korisnik društvene mreže X podelio je svoju objavu gde sugeriše da se Kate bori sa ovom strašnom bolešću zato što nosi zavoje na prstima. On je to naveo zapravo kao dokaz. Kate je viđena kako nosi zavoje na kažiprstu i srednjem prstu, što potencijalno ukazuje možda na to navodno. Iako postoje različite objašnjenja, naravno, za povrede šake, Kate je u prošlosti više puta viđena sa zavojima na prstima. S time se borila i princeza Diana. Princ Kate i William su odlučili da otkriju malo detalja u vezi sa Kate-inom abdominalnom hirurgijom, što je podstaklo naravno spekulacije. Među raznim teorijama koje kruže internetom, jedna je ta da je princeza bila podvrgnuta delimičnoj ili potpunoj histerektomiji, hirurškoj proceduri kojom se uklanja materica. Jedan korisnik X-a je sugerisao da je Kate možda imala tu operaciju zato što kraljica ne može da bude trudna. Ako je jel te Kate slučajno bila sada trudna. A neki kažu da je to možda povezano s njenim prethodnim trudnoćama koje nisu bile tako lake. Kate je imala te teške jutarnje mučnine koje su trajale tokom cele trudnoće kao i povraćanje. Primetno je da se period oporavka od abdominalne histerektomije obično kreće od 6 do 8 nedelja, što se i poklapa s vremenom od kad je Kate se povukla s kraljevskih obaveza, sa svojim očekivanim povratkom javnim nastupima oko Uskrsa, koji pada 31. marta ove godine. Kate će imati otprilike 9 punih nedelja da se oporavi. S obzirom na to da je princeza veoma javna ličnost, poznata i majka troje dece, uopšte nije neobično da je možda želela još nedelju ili dve da se oporavi nakon tako invazivne procedure, ako je to zaista slučaj. Još jedna luda teorija o tome zašto Kate, princezi od Velsa, treba toliko dugo da se vrati svojim javnim angažmanima, mogla bi da bude zbog tajne plastične operacije. Ljudi misle da bi navodna kozmetička procedura mogla da bude povezana s Kate-inim telom, što je primorava da se drži prosto kod kuće dok se potpuno ne oporavi. Fanovi kraljevske porodice brane Kate Middleton i kažu da ona nije Kardashian kad ide na operacije tela i da se ulepšava i tako dalje, iako svi znamo da Kate stavlja botoks, jel te, što da ga ne stavlja. A i s obzirom na to da treba da se oporavi do Uskrsa, ta teorija o neuspešnoj plastičnoj hirurgiji izgleda
kao da je nerealna teorija. Međutim, mogla je da se podvrgne nekoj proceduri sa produženim periodom oporavka, kao što kaže jedan plastični hirurg, koji veruje da je Kate možda dobila, zapravo zatezala stomak, radila tu abdominoplastiku, ako se tako kaže. Međutim, očekivani boravak u bolnici za takvu proceduru bio bi do 3 dana, što je daleko manje od 13 dana, koliko je princeza provela na londonskoj klinici gde se lečila. Ono što je sada sigurno i ono što je činjenica je to da je cijela javnost, a verovatno najviše britanska javnost, zabrinuta za Kate, zato što se ona lično nije oglasila, niti poslala neku poruku fanovima, nije se nigde pojavila, a Palata, iako zna i vidi sve te teorije zavere, prosto čini se da ne radi ništa. Oni su dali neko saopštenje juče preključe da je kao sa Kate sve u redu i da je prosto ona već rekla da želi privatnost i to je to, ali za takvu buku i takve teorije ljudi su i dalje nisu ubeđeni da je dobro. U originalnoj izjavi Kate je tražila privatnost u vezi sa svojom zdravstvenom situacijom. Ona se nada da će javnost razumeti njenu želju da zadrži što je moguće više privatnosti za nju i za decu, navodila se u saopštenju, i njenu želju da njen lični medicinski podaci ostanu privatni. Kad se Kate tek vratila kući, Charles prosto mora da se odmara zato što mu je dijagnostikovan rak, William je morao da se pojavlja na događajima. On je početkom februara održao govor na jednoj dobrotvornoj manifestaciji, tu se malo šalio, ali 27. februara, sada, iznenada je otkazao nastup na veoma značajnom događaju, parastosu svom kumu, kralju Konstantinu iz Grčke. Palata je rekla da on neće da prisustvuje zbog ličnih problema. Tako da, tajming svega ovoga i Palate koja se oglašava pre nekoliko dana da je Kate dobro, prosto nije sprečila ljude da se pitaju da li je problem povezan sa njenim zdravljem i koliko bi zaista situacija mogla biti ozbiljna kod Kate. Ono što je ključno u cijelo ove priči je to da se kralj Charles pojavljuje. Iako ima rak, iako se leči od raka, iako se operisao, nakratko se pojavio u javnosti, pa čak je podelio i neki video na kojem čita kartice za oporavak, a Kate je s druge strane ostala čvrsto iza zatvorenih vrata i tek treba da lično daje bilo kakve izjave svojim rečima. Njeno ime također nije bilo u izjavi koje je princ William objavio na društvenim mrežama u vezi sa nekim sukobima, koje ne možemo baš da pominjemo, tako da ne znamo šta da mislimo, ne znamo šta da kažemo. Želimo da čujemo vaše teorije u komentarima, šta se dešava sa Kate, zbog čega je Charles tako transparentan, zbog čega se sve ovako izdešavalo, a Kate neće ništa da komentariše, i šta mislite da je ona zapravo operisala. Pišite mi u komentarima, lajkujte ovaj video i subscribeujte se na Trending.